hacen miembro bajo, no tiene el mismo peso que los compañeros altos, cosa que les amo y osjećaju minimo zbog da treba da nastavimo ono što su uradili naši drugovi pre nas u Budimpešti i pre toga godinama. Jasno. I zbog toga svega nije bilo baš lako, ali eto, uspeli smo. Izneli smo sad taj teret i osvojili. Sad ću vas zamoliti, pošto mi javljaju iz režije, ako neko ima od vas mobilni telefon, nije ga isključio da to učini slobodno sada, da bismo vas lepo čuli. Možda vam već signaliziraju da vas gledaju. Možda već dobijate mnoge poruke. Kada govorimo o meču protiv Mađarske,